Zdravo svima! U današnjem videu pokazat ćemo kako se može kreirati jedan jednostavan web server. Web server je proces ili aplikacija koja na zahtev nekog klijenta može da vrati nekakav odgovarajući rezultat. Na primer, ako koristimo neki od web pretraživača i ako u polju za URL adrese ukucamo, na primer, localhost 5000, i ako postoji neki proces koji može da odgovori na ovakav zahtev i pošalje pretraživaču nazad odgovor, na primer nekakvu poruku, onda možemo reći da taj proces ili aplikacija je u stvari web server. Pre nego što napravimo jedan ovakav web server, potrebno je da proverimo da li imamo instaliranu odgovarajuću .NET verziju. Ako nemamo, trebamo da je instaliramo. Potreba nam je, takođe, nije obavezan, ali bi bilo dobro da imamo jedan od alata za pravljanje web aplikacija, na primer Visual Studio Code, i njega ćemo takođe instalirati, ukoliko je to potrebno. Otvorimo sada command prompt i dovedimo do foldera koji će nam predstavljati ovaj projekat. Proverit ćemo sada da li postoji neka verzija .NET-a instalirana, tako što ukucamo .NET version. Evo, vidimo da postoji verzija 5.0 instalirana. U slučaju da nije, treba otići na Google i na odgovarajući sajt i preuzeti. .NET Framework možemo naći na sledećoj URL adresi. I ovde treba naći odgovarajuću verziju, najbolje preporučena verzija koju trebate da preuzmete. Visual Studio Code možete naći na sledećoj URL adresi i takođe po potrebi preuzeti i instalirati ga. Kreiramo sada taj web server. Koristit ćemo .NET Command Line Interface, dakle grupu komandi koje se instalira zajedno sa .NET-om. Na primer, za kreiranje nove aplikacije može se ukucati .NET New Web. Posle ovoga se unutar root foldera kreiraju određeni početni fajlovi aplikacije. Evo ovde vidimo sada kako izgleda root folder aplikacije. Kreirani su neki folderi i fajlovi. Da bi pokrenuli sada ovu aplikaciju, trebamo ukucati komandu .NET run i vidimo sada u command promptu kako se kreiraju izvršni fajlovi. Ovde vidimo par informacija, recimo vidimo koju web adresu treba ukucati u pretraživaču da bismo pokrenuli web server, dakle localhost na portu 5000. Otvorit ćemo sada web pretraživač i u URL adres baru otkucati adresu koju smo malo pre videli, localhost 5000. Ovim upućujemo zahtev pokrenutom serveru i vidimo odgovor koji smo dobili, a to je Hello World poruka. Prekinut ćemo sada proces pritiskom tastera Ctrl+C. Da bismo otvorili Visual Studio Code i izmenili nešto u kodu ili pregledali postojeći kod, ukucat ćemo komandu kod i tačka. Sada se otvorio Visual Studio Code. Vidimo sa leve strane u Exploreru našu aplikaciju koja se zove Simple Web Server. Sa desne strane vidimo početnu stranicu Get Started. Ovde vidimo fajlove aplikacije. Početni fajl je program.cs i ovde vidimo sada main metodu, početak programa, gde se kreira okruženje, hosting. Ovde u ovom redu vidimo da se za podešavanja koristi startup klasa, otvorit ćemo sada. I ovde imamo dve karakteristične metode, configure services, dakle ovde dodajemo servise koji će biti dostupni aplikaciji, odnosno nekim klasama u aplikaciji, i u metodi configure govorimo o aplikaciji šta treba da radi, odnosno serveru šta treba da radi. U ovom redu vidimo
Mapiran je get zahtev koji nema ništa posle poziva servera, znači samo stoji kosa crta. I ovde vidimo kako se kreira odgovor. U ovom slučaju odgovor je samo poruka Hello World. Ovu poruku ste videli kao odgovor pri pokretanju Google Chroma i poziva localhost 5000. Dodat ćemo još jednu metodu koja će da odgovori na drugi get zahtev. Recimo da želimo da nam se prikaže sistemsko vreme na serveru. Dodat ćemo sada još jednu rutu. Recimo kada se u URL adres baru ukuca localhost 5000, a zatim kosa crta time, odgovor koji treba dobiti je sistemsko vreme. Zamenit ćemo sada tekst, prikazuje recimo time, i da bismo dobili sistemsko vreme, bit će nam potrebna klasa datetime. Metoda now daje sistemsko vreme i pozvat ćemo i tu string da se lepo prikaže kao tekst vreme. Startujemo sada ponovo server. Ukucat ćemo ponovo komandu .NET run, a zatim u web pretraživaču ukucati sledeću komandu. Dakle, localhost 5000, a posle toga /time. I evo vidimo kakav se odgovor dobija. Prikazano je sistemsko vreme na serveru.